sive ekonomije. Od iduće godine penzije će se najvjerovatnije usklađivati po takozvanom švajcarskom modelu. Direktor javnog sektora financija Siniša Mali, ocenjujući da je taj model za penzionere najpravedniji, očekuje da će odluka biti doneta najkasnije do oktobra, a Međunarodnog monetarnog fonda ponovo dolazi u Srbiju. Tokom prošle godine državna revizorska institucija u Beogradu pisala je 209 subjekata i podnela dvostruko više izveštaja. Utvrđene greške i nepravilnosti 217 milijardi dinara. 90% njih odnosi se na finansijske izveštaje, a 10% su nepravilnosti u poslovanju.